Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Maškovića. Kao što vidite, ispred sebe imam jedan plato, jedan poslužovnik i imam plavi patlidžan ili plavi paradajz, kako god hoćete, imam sol. Danas ću praviti jedan predivan rolat od plavog paradajza. Jedan predivan recept, jako ukusan. Pa pogledajte kako recept sledi, ostanite sa mnom na kanalu i vidjet ćete kako ću ja to pripremiti. Prvo i osnovno, potrebno su vam 2 do 3 paradajza ili patlidžana srednje veličine, koje ćete izrezati tako, negdje 6 do 7 mm. Ja sam ovo izrezala na mesoreznici, a možete i lagano nožem izrezati, znači da to bude tako otprilike od 7-8 mm do 1 cm, jer ćemo ih kasnije peći, pa će se oni smanjiti. Prvo što ću raditi je da usolim plavi paradajz ili plavi patlidžan. Ovako usoljen plavi patlidžan ostavit ću da ostoji 15 do 20 minuta, a onda ćemo dalje raditi sa njim šta treba. Nakon što je ostajao patlidžan, vidite kako je smekšao. I dalje šta ću raditi je da uzmem jedan pleh, neku tepsiju, ali bolje je pleh, veći je, da premažem uljem. Revno sam uključila na 200 stepeni i stavit ću jedno 15 minuta da se ispeku. Znači, ne treba mu više od 15 minuta i naš plavi patlidžan će biti pečen. Ali pritom ću ga premazati ovako i odozgo uljem, da on ne bi izgoreo. Evo tako. Pa ćete vidjeti kako ide dalje naš recept. Ovako, pošto se plavi patlidžan ispeko, sačekat ću da se malo prohladi, a za to vreme ću pripremiti nadev. Ja tu imam ovako jedan predivan proizvod Leskovačke mlekare, feta sir Zorba, njega ću koristiti. Koristit ću isto jedan predivan majonez, iako je posan, jako je lep majonez, Vitalo. I koristit ću ovako jednu predivnu pavlaku kiselu, isto Leskovačke mlekare. Tu imam parizera, vidjet ćemo koliko će otići, imam 5 kuvanih jaja. Odvojila sam 5 žumanca i normalno 5 belanca. I pripremit ću 2 fila. Ovako, prvi fil ću pripremiti od žumanca. Znači, 5 žumanaca ću malo izmrviti. Izmrvljene žumanke možete dodati pavlaku, ali možete dodati i majonez. Koji god volite, ja ću evo ovaj dodati, Vitalo, jako je lep i ukusan je. Dodat ću 2 do 3 kašike, evo ovako čisto, da bi napravila jednu masu koja može da se nanese. Vidite, to je jedan fil. Za drugi fil ću koristiti belanac. No, belanac prvo moram da saseckam sitno, ili možete da ga narendate.
malo kraći i brži put. Znači možemo narendati. Možete ovako krupnije, slobodno. Evo ovako, ja sam iskoristila jedan kraći put, narendala sam, znači umjesto seckanja belanac. I doću u to jedno stotinak grama fete, možete i običnog sira, nekog mekšeg. I dodat ću pavlaku. Ovako, jedno, dve kašnike, pa ćemo vidjeti da li treba još. Ako vam sir nije slan, možete dodati malo soli, ali u ovom slučaju kod mene ne treba dodavati, jer zorba je jako ukusan, zaista jako ukusna feta kojoj ne treba dodavanje soli i možemo da krenemo sa radom. Znači imamo dve vrste fila, imamo parizdera i možemo početi da radimo. Evo ovako, za motanje rolata ja ću koristiti ovako ovu stretch foliju. Nju sam postavila na stolu i onda ću ređati parčiće plavog patlidžana. Iako je neki duži, malo ćete preklapati ovako ivice. Evo, kao što vidite, od pečenih patlidžana napravila sam jednu predivnu koricu. Znači ovaj rolat ne morate više peći, ne morate ništa, samo treba odstajati u frižideru. Ono što ću uraditi je da prvi sloj premažem samo pavlakom. Nakon pavlake dodat ću ovaj fil sa belancem, ali nećemo ići do kraja, nego jedno 4-5 cm udaljeno od kraja. Stavit ću pa ovaj beli. Kao što rekoh, sve zavisi od veličine, koliko ste plavog paradajza ili patlidžana ispekli, normalno toliko ćete staviti parizera, šunkice, pečenice tanko izrezane, šta god vole vaši ukućani i vi, to možete staviti, znači ništa nije, nema pravila. Verujte, na ovaj način pripremljen plavi patlidžan jedu i oni koji nikad nisu jeli plavi patlidžan i koji ga nikad nisu ni voleli. Znači čak i oni posegnu za njim. Sad to ne bi moralo da ide do kraja. Može ovako tu malo nešto da se doda, ali i ne mora. Dodat ću samo vrlo malo majoneza. Znači koliko da se zalepi. Salamica da se ne bi ovako taj parizer odvajao, nego da bi se slepio zajedno sa patlidžanom, jer ćemo ga uviti. Da ne je za lepog. Sad ćemo lagano uz pomoć
ove folice, da zavijemo jedan rolat. Evo ovako, zavijen i pripremljen rolat, stavit ću na jedno 2 do 3 sata u frižider i kasnije ćemo izrezati da vidimo kakav je. Verujte, znam iz iskustva da je predivan, jedna predivna hladna zakuska ili predjelo, verujte, svi će se oduševiti. Evo, nekoliko sata je prošlo od kad sam urolala ovaj moj rolat. Izrezat ću ga, odnosno skinuti foliju, pa ćemo izrezati da vidimo kako on zapravo izgleda. Evo, ja sam izrezala jednu polovinu i skinula sa platoa. Vidite kako on predivno izgleda. Evo i ovdje vidite. I možete narezati, ali ne skroz tanko, normalno, jer ovdje nema biskvitni deo. Ovdje je normalno samo plavi patlidžan. Evo vidite. To je zaista jedan predivan rolat koji može biti i obrok. Ja se nadam da lepo vidite. Ja ću to iservirati u tanjiru, pa ćete verovatno lepše vidjeti. Vidite kako je to predivno. Zaista, zaista predivno. Ja mislim da će vam se dopasti ovaj moj recept. Pogotovo za one koji ne vole mnogo znači te testenine i te biskvitne rolate, koje vole ovako nešto sa povrćem, nešto kremasto, nešto zaista preukusno, da će im se, verujem, i dopasti i da će pokušati da naprave. Kažem, ko i ne voli plavi paradajz, na ovaj način će ga zaista zavoljeti, jer je zaista u ovakvoj kombinaciji fantastično. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao.